je muškarac! Šta pričaš, Đurđa? Ne svestiš. A ti ćeš da slušaš kako tvoj unuk tog švalera zove tata ili još gore poznavajući Irenu. Neće to da bude jedan, nego ima da bude defile muškaraca. Slušaj ti mala nadobudna. Nemoj ti da se mešaš meni u moje porodične odnose i da mi crtaš porodično stablo. No, Zelena, si ti mnogo da meni držiš pritike. A ti, dolazi ovamo. Dolazi ovamo, stevice, kuješ zaveru neku meni iza leđa. Dolazi ovamo, kad kažem. Čekaj, Dolazi ovamo. Đurđa, molim. Stani, Đurđa. Stani, ako si muško. Ajde, smiri se. Ako si muško, neću da se smirim. Smiri se, Đurđa, evo. Neću i nikada neću da se smirim više. Ajde. Marš ti od mene, đubre jedno izdajničko. Džukelo jedna, dete ti se u grobu prevrće. Bako! Neće moći to, samo preko mene mrtve. Đurđa, molim te. Samo preko mene mrtve. Samo Đurđa. preko mene mrtve. Samo preko mene mrtve. Pa čim ti je donao buket, onda znamo koliko je sati. Marš od mene svi! Marš! Irena,